Veliki pozdrav za sve koji gledaju Triangle. Sa mnom u studiju je momak koji je definitivno obeležio prošlu nedelju kad je u pitanju globalno borilački sport, Rade Opačić. Rade, fantastičan debi u UFC-u. Dobro nam došao i kako se osjećaš eto posle velike pobede? Pa prvo, brate, da se zahvalim na pozivu i da vam kažem da vam je stvarno studio dobar, odličan, lepo ste ovo sve sredili. Hvala. Kako se zove, jeste, radio sam meč prošli vikend na UFC-u, moj debi. Kao što ste već ispratili, eto, prošlo je, da kažem, nije moglo bolje. Pobedio sam nokautom. Ne mogu da kažem, ono, srećan sam stvarno, sve je proteklo super i meč je do tad bio stvarno, ono, pametno sam radio taktički i na kraju, eto, nokaut kao poslastica. Eto, ne mogu da kažem ništa, stvarno sam prezadovoljan, odličan, kako se zove, početak. I to je to, sad krećemo dalje. Verovatno će me očekivati meč uskoro, tako da, ono, moram da nastavim da treniram, da kidam, nema velike neke pauze i tako. Kako je doći, čoveče, pobedio si Errol Zimmermana, čoveka koji je, pa eto, dva puta Rico Verhoevena pobedio Lebanena, Stefana Leka. Pa jeste, da, i bukvalno, ono, radio je, nema s kim nije radio mečeve i veliko ime, stvarno, u kickboksu. Pa, znaš kako, iskreno, izvanredan osjećaj, stvarno, mislim, ono, išao sam na pobedu, znao sam ko je, s kim radim, znao sam da moram biti 100% fokusiran, da moram dati sve od sebe, kako se zove, eto, na kraju se to sve isplatilo. Nema šta, ono, osjećaj izvanredan i nema šta. Hajde da krenemo od samog početka, kako si zadovoljen samom organizacijom? UFC je, da kažemo, uz glavi broj 1, sad zavisi ko šta preferira, ali što kaže, nema veće od toga. Da, nema šta, organizacija je, znači, fenomenalna, znači, ono, stvarno treba da se doživi, znači, imaju zaposlenika, ono, milion, imaš svog bukvalnog čoveka koji te vodi sve na snimanja, doručak, ručak, večeru, sve, tako da, ono, stvarno nešto ono što nisam viđao do sad, jako su ozbiljni u svakom onom smislu, tako da nema šta, ono, do sad sam bio stvarno najozbiljniji i dobro rade taj posao, bukvalno, ono, nema šta. Koliko te ovo motivisalo da nastaviš dalje da se bavim, mislim, ovo je san svakog kickboksera, da dođe u ovakvu organizaciju, da ovako debituje, kakav je osjećaj sada? Pa odlično, kao što sam ti već rekao, stvarno, nije mogao početak da bude bolji. Sa njima sam ja potpisao ugovor na 2 godine, tako da očekujem još dosta mečeva i nadam se, naravno, da će svaki ovakav biti. Ja ću pružiti moj maksimum u svakom meču i bukvalno, ono, jedva čekam što će budućnost da donese. Kao što sam ti rekao, treba bi, verovatno ću opet uskoro imati meč, tako da, eto, moram da se spremam i da opet da pokidam i da opet da odradim dobar meč. Tako da, ono, mi smo, ovo je bio bukvalno prvi teškaški meč u UFC-u u kickboksu. Znači, oni su do skoro imali, mislim, imaju još kategoriju do 102 kile, gde su im ovi ostali borci, koje je izuzetno jaka kategorija. Sad su još popisali dosta imena i dobra je kategorija, stvarno. A sad, što se tiče teškaša, ne znam koga će potpisati. Mi smo bukvalno, evo, kažem ti, bili prvi meč, tako da, ono, najbolje si teška što verotno. Pa da, mislim, vidjet ćemo, da, potpisat će oni sigurno dobre borce i to će biti ozbiljna kategorija, tako da, eto, kažem ti, opet imam motivaciju veliku i jedva čekam što će doneti, kako se zove, budućnost i jedva čekam da im s kim ćemo pariti, koje s kim ću sljedeći meč raditi. Tako da, ono, nema što. Da li ćeš, kaže, ići u obe kategorije ili ćeš samo držati te super teške? Pa sad vidi, ne znam, evo, iskreno, ja bi trenutno, iz moje perspektive, bi volio da ostanem u teškoj, jer je, kao prvo, nemaju šampiona, titula je upražnjena i samim nekim mojim boljim rezultatom verovatno bi napao titulu i naravno sam mi je dao da budem šampion UFC-a i da radim za titulu, tako da ono, iz ove perspektive ću nastaviti u super teškoj, ali ako me oni pozovu u polu tešku, to je do 102 kile, tako da, eto, imao bi nekih par kila da skinem, u stvari, eto, malo bi se pomučio, 4-5-6 kila, zavisi koliko imam, trebao bi da skinem, ali ako bi me pozvali, ne bi odbio meč. I tamo ima dosta boraca s kim volio da radim. Da. Ko ti je najzanimljiviji? Pa evo, Kriklija je, na primjer, on je šampion, on me pobedio prošle godine i on, volio bi nekad u budućnosti da se sretnemo opet, jer tad se nisam pokazao, nisam bio dovoljno spreman i taj mi je meč ono nekako ostao, nisam pokazao svoj maksimum i s njim bi volio kad tad da radim. Ali, opet kažem, ono, gledat ću da ostanem u super teškoj i da to prvo, da tu izdominiram i onda vidjet ćemo kako su njihovi planovi, za koga će me zvati, koga će mi ponuditi i to je to, nema šta.
Nokaut je bukvalno obišao, što bi se rekao, ceo svet, samo na UFC profilu, ne znam koliko ima, stotina hiljada. Da. Kod mene ima 40-50 hiljada, još nekoliko velikih portala je objavilo, između ostalog MMA Junkie, MMA Fighti, koji su najveći borilački portali. Da, jeste, pa nema šta, ono... Ja iskreno, kako se zove, nisam, kad se završio meč, nisam imao predstavu, znao sam kada sam ga pogodio, ali nisam stvarno imao predstavu da je to tako, ono, on je krenuo, baci levi kroše, ja sam se u tom trenutku okrenuo i pogodio ga, stvarno, nestvarno, i realno, ovo se ne dešava stalno, tako da, propraćen je izuzetno nokaut, još pogotovo ovi izvan FC, oni će to da kače često. Ozbiljan materijal za nastavak. Da, pa jeste, odličan uvod, ovaj, odličan početak, kako se zove, u One FC-u. Ali i pre toga meč je, dobro sam radio meč. Bili smo, kad pogledam video meča, tu smo mi bili egal, dobro smo se da mi radili, ali sam ja sve vreme u ringu, sam znao da sam, znao sam da, kako bi ti rekao, osjećao sam se kao da ja vodim i da vodim borbu i da ja pobeđujem, tako da i pre tog nokauta bilo je s moje strane, u moje mišljenje, u moju korist. Tako da i da smo išli u tri runde, verovatno mislim da bi pobedio. Bio sam baš spreman, imao sam kondicije i bukvalno ono, posle prve runde došao sam u ugao, znači ono, ne mogu da kažem, zadihao sam se, ali sam bio, znači sigurno još bi mogao dve runde da radim isto takve. Tako da eto, nokaut je došao kao posledica, ali i meč je bio dobar i da i Erol je stvarno tvrd protivnik. Zanimljivo, on je hteo da nastavi, malo je falilo da se taj meč nastavi. Pa znaš ti koju on ima vilicu, koliko on možda kad je on podneo petu ono u vilicu čisto i usto toga. To je stvarno, brate, ono, da, znači nerealno, njega on stvarno može da primi, njega teško baš neko može da ugasi. Realno, to je, znaš, čista kost u vilicu i on je od toga ustao i nastavio. Njemu je sudija u stvari prekinuo, jer sam ga ja isekao sam usnu, zub mu je isekao usnu i valjda je tu krenulo malo krvi i on je sudija to primetio i prekinuo je meč. Bio je on uzdrman, ali to je još sudiji dodatno dalo signal da prekine meč, ali hoću ti reći ustati posle toga. To je stvarno retko se. I nema ono, kao što sam već govorio u nekim intervjuima i na portalima, mi ja i Erol se poznajemo i mi smo prijatelji i kako se zove i pre i posle meča. Tako je jednostavno, Van FC nas je upario, dobili smo ponudu da radimo meč i on i ja i kako se zove, prihvatili smo, ali nema šta, mi smo i tamo bili 10 dana pred meč. Viđali smo se svaki dan, ono sve, nije bilo nikakve zle krvi, sve smo, hoću ti reći da smo se poznavali, da je bila malo drugačija težina meča, jer drugo je kad ti radiš nekim koga ne znaš, brate, ideš da ga povrediš i znaš. Kao recimo ti sa njim momku na Infusionu u finalu, onoj Bećiri, kako je zoveš, ti se radio s Evolom, ono je bilo. Bećiri, pa da, ali na primjer, eto, a dobro da je, Bećiri je na primjer, ne znam koliko si ti bio ono, kod ringa ili u stvari u backstage-u, on je pred meč, on se mrštio, druže, on je počeo, ja sam bio miran. Ja sam tako kad sam pobedio, sećam se ono, bilo je bez povreda i ja sam rekao, ajde, duži sam sve, radit ću pametno. Međutim, ono, kad sam vidio da se mršti, da se rekao, ajde, sad se pobijemo i bukvalno mi je ono naneo tu tenziju, rekao, ajde, sad kad si već, znaš, došao, hoćeš, ajmo. Ali, da se vratim na priču, znaš, obično je kad ti ne znaš protivnika, ti ideš da ga povrediš, pa da ga prebijaš, pa mi posle možemo da budemo prijatelji koliko hoćeš. A sad je bilo ono, znaš, kako bi ti rekao, bili smo bukvalno prijateljski odnos, normalni smo bili, pričali pred meč, sve, i jebi ga, poznajemo se i bilo bi glupo da... Ali radili ste zajedno i poznajete se. Pa jesmo, da, i trenirali smo i braća Lajon i nema šta, mi smo se posle meča, bukvalno odmah, ja dolazim u hotel, ono, čuli smo se, zove me na FaceTime video, znaš, ono, on mi pokazuje, on je šutirao me u, da li u lakat ili koleno, i povredio nogu, i da li su mu neke pukle male koštice i nešto, stavili mu onu kao longetu, znaš, on mi snima longetu, ja mu pokazujem kako mi je ovde, znaš, malo rebro povredio, tako da, ono, sve je bilo, ono, drugarski skroz odnos, kažem ti. To je lepo čuti. Pa jeste, lepo, i nema šta, kažem ti, ono, mi smo stvarno se poznavali, poznajemo se i prijatelji, tako da, eto, posle meča, ono, sve normalno i
eto, na kraju drago mi je da je tako ostalo, da se tako završilo. Mislim da, da smo ostali sve u dobrim odnosima i sve su da je... Eto, u budućnosti možda ćete i pomagati jedan drugom. Pa ko ćemo, sigurno, ono, da, kako se zove, kažem ti, ja sam, on je bio i kod nas u sali, kad je pre par godina, kad se lečio od povrede i moje koleno, pa je bio u ordinaciji Master Physical, kojim ovom putem pozdravljam i oni su i naši sponzori dugogodišnji, svaku ono povredu i bilo šta, nebitno, i kad imamo povredu idemo kod njih da lečimo i kad su, kako se zove, kad idemo na treninge i stezanja, na još dosta nekih stvari, uvek smo kod njih, tako da on je kod njih isto lečio povredu kolena, pa smo se tu upoznali, trenirali, pa smo bio sam u Holandiji dva puta, isto trenirao u Hammer Gymu, tako da ono, nema šta. Odradili smo meč, ali sve, ono, dalje smo prijatelji, čujemo se i to je to. Još jedna stvar vezana za nokaut, lepo si, što bi rekli, onako žargonski nanjušio, da li si vežbao tu situaciju ili to došlo u trenutku borbe, si osjetio da... Ma, u trenutku, bukvalno borbe, brate, ja to nekako, ja sam to naučio kao klinac da bacam i tad mi je bilo lako, imao sam koliko 80-90 kila i tad sam mogao da se vrtim, ono, naš, kako bi ti rekao, kad si spreman možda radiš šta hoćeš sa tom malom kilažom, a što sam dobio kilažu, nekako sam ono sigurniji u ruke, u te neke jednostavnije stvari, ali na primjer imam to da na primjer u meču ponekad umem da ga bacim i bacio sam ga ja ono skoro svaki drugi treći meč ga bacim, ali nikad nije bilo blizu da ugasi nekog, na primjer ovog jednog Francuza, na K1 sam bacio sam to, sećam se, ali ono, gard mu je bio, ruke su mu bile na gardu i pogodio sam ga, ono, teška je bila noga, znaš, malo se ono, onako, zalejujo, ali nisam ga uzdrmo ili ništa. Tako da, eto, sad mi se desilo, opet ti kažem, bio sam baš spreman za ovaj meč i osjećao sam se lagano, osjećao sam se, noge su mi bile pune, znači, ono, mogao sam da radim još koliko god rundi je trebalo da se radi i eto, jednostavno u tom trenutku sam bacio, noga je bila brza i eto, tako se zadesilo. Selo je da treba, da li će dalo dodatno samopouzdanje da... Pa kako ne, eto, kako ne. Eto, opet iznenadiš na neki način. Pa kako ne, da, eto, pa, opet je sama pobjeda Erol je stvarno veliko ime u ovom sportu i eto, takav nokaut, stvarno ne dešava se stalno, ali opet trebam da se fokusiram dalje na trening, da napredujem u svakom mogućem smislu, tehnički, kondiciono, sve, tako da ono, moram, hoću ti reći da ono, kao što je naša poslovica stara, u pobedi se ne zanosi, u porazu ne ponizi, tako da eto, idem, znam da me čeka težak put tamo, znaš, ne znam koga će potpisati, ali sigurno neće biti nijedan lak meč, tako. Znaš, tako da nema što, moram samo da nastavim, da treniram, da kidam, da se što bolje još spremim za sledeći meč i to je to. Ovom prilikom, eto, ne samo da čestamo tebi, nego i celom kickboks klubu Sinđelić, Nikoli Pavkoviću, Mihajlu Kecoviću, eto i Darku Stošiću i Zovanu Grozdaniću, koji najviše s tobom rade, ali tako? Pa jeste, da, mi ono, tu smo, ta neka prva ekipa, tu smo svaki dan, treniramo, borimo se, kidamo se, znači, brate, evo, koliko već par godina i radimo i profesionalne mečeve i sve, odričemo se maksimalno. Sad smo, da kažem, na nekom tom dobrom putu. Ja, Kecojević i ja smo u OneFC-u, znači imamo dve godine, smo pod ugovorom, imat ćemo mečeva dosta. Dare je sad, evo, u KSV-u, Kiza isto, on ima ugovor sa turskom FFC organizacijom gde će isto raditi mečeve. Sad je ova korona sve nas je stopirala na neki način. Samo znaš kako je prošla ova cela godina što tiče i mečeva i svega, ali eto, Marina isto potpisala je za MMA Ares organizaciju, tako da smo ono svi, 100% smo u sportu i trudimo se i kad tad će to trud da se isplati. Tako da ono, eto, i da ne bi naravno ništa bilo da nije trenera našeg koji se isto cima za sve nas, isto toliko i trenira nas, naravno i menadžer koji nam daje šansu da nastupimo na takvim organizacijama i to je to. Eto, kada ceo svet, što bi se reklo, kubovi sa teškašima, ti, Mihajlo i Darko ste u istoj sali, koliko vam znači to što imate jedni i drugi? Pa znači, kako ne, ono, da, nas je trojica i ponekad uvijek dođe. To je baš veliki luksus danas. Pa jeste, pogotovo u Srbiji. Da, da. Pogotovo u Srbiji. Vidi, ti u Holandiji, na primjer, ti u svakom tom klubu, u Hammer Gymu, u Mike Gymu, nebitno, tu imaš sve po 10-15 teškaša, svaki trening. Kod nas je ono, veruj mi, i ovo što nas je trojica je dosta, jer nema
nema teškaša u Srbiji, ima nekih, ono, malo, ali ništa, to nije sad, nismo jednostavno takvi da se da trenamo svi zajedno, tako da ovo što nas što... I različite se stilovi, svo to je, pa jeste, da, pa jeste, da, nema šta, ono, značimo i jedan drugom i ovaj, dobro radimo sparinge, i ja, i Kecula, i Dare, tako da, nema šta. Da se vratimo malo na One FC, na svetski kickboks. 18. decembra nas očekuje zanimljiv meč u One FC-u, glavni meč večeri, Roman Krikli i Andrej Stojka, eto, znaš, poznaješ oba borca. Da. Šta misliš, kome bi tu dao prednost? Pa da, pa iskreno mislim da će tu, da će Kriklija da izdominira. Duži je, nekako mi je trenutno sad opasniji od Stojke. Dobar je Stojka, nema šta, ima ozbiljne mečeve i čvrst je, ono, jak borac. Čak smo i trenirali par puta ovde bili, kada je bio u Srbiji, ali mislim da će Kriklija da ga pobedi. Kriklija inače trebao da radi vikend pre nas sa ovim jednim Turčinom, kako se zove, za pojas, međutim nešto da je neko u njegovom timu imao koronu, tako da su mu odgodili, pa sad radi sa Stojkom. Ali nema šta, mislim da će on da pobedi bez nekih većih problema. Da. Samo dan posle toga, 19. Glovi organizuje svoju privedbu, predvode Adegbuj i Badr Havi. Šta misliš o tom meču, kome bi dao prednost? Pa da, pa bit će, ja mislim da će biti izuzetno dobar meč, jer vidim da se Hari sprema, da će biti prespreman, a i Adegbuj nije za poceniti. Adegbuj isto ima ozbiljno iskustvo iza sebe i trenira u dobrom kampu, on je tamo sa Rikom i sa ovim drugim holanđanima, teškašima, tako da mislim da će biti jedan izuzetan meč, ali mislim na kraju da će ipak Hari da dobije, jer Hari je ipak ono, nekako mi više srčani mi je od njega, a već u tom nivou kad su obojica spremni, nekako mislim da će on njega, da će on Adegbuja, da će ga dobiti i izdominirati. Tako da dajem njemu prednost, iako je opet ono, nema to pravila, to su teškaši, jedan udarac i Adegbuja ume da ugasi i da ima pobeda u Gloriju i koliko hoćeš nad jakim imenima, tako da ono, bit će baš zanimljiv meč. Da. Na događaju nastupa i momak iz Hrvatske, jedan od najboljih teškaša na svetu, Antonio Plazibat. Da, šta misliš o njegovom meču, da li će on da pobedi? Pa da, ispratio sam, oni rade turnir četvorice. Tako je. Pa bit će dobar turnir, zanimljiv. U prvom polufinalu su Plazibat i onaj, kako se zove, Francuz, a u drugom je Levi Richter ne znam s kim radi, ali oni će, ako se nađu, mislim da će se naći Plazibat i Levi u finalu i mislim da će biti dobar meč. Će to biti baš dobar meč za publiku. Ko ti je favorit za osvajanje turnira četvorice? Pa ne, neko od njih dvojice, mislim, dobar je, naš Levi je mlađi, ali Levi je isto ozbiljan borac, tako da, ne znam, teško je predvideti, bit će sigurno dobar meč, pa ćemo vidjeti ko će da pobedi, da. Eto, za ljubitelje kickboksa, petak i subota je već bukiveno. Da, prvo One FC isto sa mečevima su, eto, predvode Kriklija i Stojka, nisam siguran ko radi ove ostale mečeve, ali to ti je tamo, brate, znači svaki meč nokaut. Tako i oni momci za koje, kad vidiš plakat, kad ne znaš ko su pojmeni, ne znaš ko su, veruj mi, brate, ja sam tamo sad kad smo bili, ono, za neki ni ne znaš, neki su MMA, neki ovi svi se gase, znaš ko je tuče, stvarno ozbiljni mečevi, ozbiljni nokauti se tamo na Vanesiju dešavaju, baš stvarno, da li tako gledaju da upare borce, da oparuju. Da, ulice, recimo, konkretno zemlja, malo kalkuliš, ima neke svoje borce koje povlađuju. Pa da, ima favorite, da, pa dobro. Dok u NFC-u, mislim, ja iskreno više volim UFC, to ništa nije sporno, ali u NFC kvalitetnija borba se dobija. Da, verovatno gledaju da mečevi budu brutalni, pa i nema šta, kažem ti, ja taj tačka kad smo bili, stvarno sam pun utisaka kako oni to sve rade, kako se ljudi bore u ringu, cela ta produkcija je nenormalna, znači nenormalna, opet vraćamo se, imaju zaposlenih milion, imaš ono, stvarno se osjećaš kao naš, osjećaš se kao borac i osjećaš da te oni poštuju, znaš, osjećaš nekako tu pripadnost, evo ja sam tu prvi put, već mi je takav, već sam stvarno pun utisaka. Iako smo došli, ono, naš, mislim, i pre meča, mislim da su, naš, ovaj klinac, radi sa Zimmermanom, ne verujem, naš, da su bili baš, naš, da su mislili da će ovakav ishod biti. Tako da, ono, i opet, na stranu sve, opet je bilo sve dobro i opet, naš, ono, osjećaš se onako lepo i osjećaš pripadnost i nema šta.
za Van FC, evo, sve pohvale i stvarno, eto, jedva čekam opet da se nađem tamo u ringu. Da. Da li si imao kontakt sa nekim iz organizacije posle borbe i kako su zadovoljni svojim mečom? Pa vidi, imao sam kontakt s ovima zaposlenima što su tu, sad ne znam konkretno šta su, ali ono koje sam vidio tamo svakodnevno, ništa, svi su oduševljeni, ono, posle meča su mi svi čestitali, ono, i stvarno neki su izneverovali, tako da, ono, nema šta. Svi su zadovoljni, preko menadžera sam čuo da su i vlasnici ovi koji su tu u vrhu Van FC-a, da su oni isto prezadovoljni, da nije moglo bolji početak biti, tako to je najbitnije, kao što ti je rekao, i to je to, nema šta, menadžer je zadovoljan, nekako ispunili smo i njegova očekivanja, opravdali smo to da smo zasluženo tamo, da nas je zasluženo tamo poslao, i to je to, nema tako šta. Tako je, bio je pritisak, mislim, ti si, kad pogledaš da te ljude svetske tamo, da kažemo anonimus, mlad momak iz Srbije koji dolazi, dobije šansu da se bavi sa Zimmermanom, treba opravdati tu ulogu. Treba se pokazati, da. Ali veruj mi da nisam nekako imao neki veliki teret na leđima. Jednostavno sam se pomirio s tim, moraš da daš sve od sebe, šta god tamo bilo, ti daj sve od sebe i to će ti biti dovoljno. I tako sam i ušao. Nisam na primjer išao da srljam, da je bila ono, naš, tuča otvorena, gledao sam to da malo sam, da kažem, pametnije radio, čekao sam svoju šansu, čekao sam prvo njega da osetim, da vidim naš težinu njegovih udaraca i to sve šta radi on, pa sam se ja onda uključio, da kažem, tako da, eto, ono, nisam imao neki teret, ali sam se opet sam znao, svestan sam bio težine situacije, tako da sam, eto, išao da dam sve od sebe i jesam dao pametnost, tako da, eto, moram i sljedeći put isto tako da se spremim još i bolje. Tako da nema šta, što tiče priprema, stvarno su prošle, sve je bilo u što kažu, najbolje mogućem redu, ovaj put nisam imao povreda, tako da, eto, to mi je bio jedan veliki plus. Naprimjer, prošli put kad sam radio u Infusion, kad je bio u Abu Dhabiju, tamo sam bukvalno, brate, otišao slomljen, znači, brate, šaka mi je bila smrskana, ono, lakat, imao sam problem s laktom, nisam lakat mogao da savijem, znači, bukvalno, ono, razmišljao sam samo da me ne udari u taj lakat, jer bukvalno, znaš, ono, kontakt mali da je bio, kako ne zgleda, to bi bilo, ono, ne bi mogao da nastavim, baš sam bio pun povreda nekako, valjda se i zadesilo, to mi je bio već koji šesti, ja mislim, meč te godine, ono, bar, bio sam dosta mečeva, dosta povreda i ne mogu da kažem da me to sporilo, izgubio sam na poeni, pa izgubio, ali opet nisam bio... Imalo je malo utjecaja, na primjer sad, evo sad nisam imao nikakve povrede, pripreme sam sve lepo odradio, naravno tu bi se zahvalio i mom treneru, novom kondicionom Marku koji me stvarno spremio, znači imao sam jedno mjesec i po dana trčanja, paklenog trčanja, znači treninge, stvarno ono, kardio mi je podigao, baš nije bio, nikad nisam bio spreman kao sad što se tiče kardija, stvarno imao sam danfa što se kaže, naravno tu master physical koji sam već spomenuo, kod njih sam redovan bio na istezanjima, na oporavcima od jakih treninga, suplement store, oni su s nama već godinama isto, imamo sve suplemente koji su neophodni za trening, tako da, eto, bez njih stvarno to bi bilo mnogo teže, tako da, eto, to je to u principu što tiče priprema i svega. Ni, kao što sam ti već rekao, nije moglo prođe bolje. Sad očekujemo nove izazove i mora da se trenira još više i da se kida i to je to, mora ovako svaki među se pokida. Slažem se, eto, ova, da kažemo, luda 2020. godina za tebe, pa na kojoj si postavila kao dobra. Pa jeste, mi smo pre korone, bilo je planova dosta, ono je, trebalo je da se desi, trebalo je da se napravi CFL, naša organizacija protiv Wulifenga, čini mi se da se ove VLF, to ti je kineska da, najjača kickbox organizacija, pored Kung Luna, oni su najjači, i trebali smo da radimo meč protiv njih, ono, Srbija, bukvalno protiv Kine, to se sve pomerilo, to je trebalo da bude u martu, to se sve pomerilo zbog korone. Video si kakva je situacija bila, kakva se nastavila, ali dobro, mislim, vidi, ja sam već tamo negde u maju, junu počeo da treniram, tako da ja sam bukvalno saznao sam mjesec dana pred meč da ću imati meč, već sam tu bio na 60-70% i samo sam podigao sa trčanjem i sa kardijom i sa svim, i tako da, eto, na kraju, ko što ti kažeš, nije moglo bolje.
sad mala, eto, pauza, opet krećem da treniram i treba bi tamo negde već početkom godine imati zakazan meč. To je jako brzo, da, kad pogledam. Pa jeste, jeste. Hvala Bogu, nemam nekih ozbiljnih povreda, nešto sve sitno što će proći, tako da opet moram da se vratim u trening, u trenažni period, u trenažni proces i da se spremim za naredne mečeve. Ja mislim da će sledeće godine takav je ugovor s njima da ću imati minimum 3 meča, tako da to sigurno možda bude i više, tako da eto, nema puno opuštanja. Tako je. Da. Gde ćeš najviše da radiš, gde misliš da možeš najviše, u kom segmentu da napreduješ? Pa iskreno moram tu u svakom, nema sad tu, mora se napreduje svakom, mora se da se napreduje snazi, da budem još jači, da mi budu udarci jači, moram da se napredujem i tehnički i kondiciono i da budem i smireniji u ringu, ali to sve dolazi s iskustvom, da budem i smireniji u ringu, da mogu da osetim situaciju, da se ne zalećem, ima tu milion stvari, a kažem ti to, nešto dolazi iskustvom, a nešto dolazi radom i jednostavno nema šta, mi u Sinđeliću radimo na svemu. Znači i na tehnikama i na ovome, i na onome, tako da generalno u svemu moram da se poboljšam i u svemu samo da napredujem i vidim da ima prostora za napredak i nema šta, to je to. Hvala ti puno, Rade, što si bio naš gost, želimo ti puno sreće i tebi i celom kickboks klubu Sinđeliću, čestamo ti na velikom uspehu i želimo ti srećenje novogodišnje Božiće. Hvala tebi, hvala još jednom što si me pozvao u studiju, u emisiju. Bilo je zadovoljstvo. Da, i vidjet ćemo sledeći put u podcastu malo Masoniju, da odigramo, da se pobijemo tu. Bar tu mogu možda da paviram. Da, pa vidjet ćemo, mada tu sam ja loš, tu ne znam da igram, tu ćeš me pobediti. Može. Hvala puno svima što ste pratili i gledali ovaj intervju, želimo vam srećne novogodišnje božićne praznike, zapratite Rade Topočića na Instagramu, zapratite Triangle na Instagramu i na YouTube kanalu i mi se vidimo već za neki dan sa novim gostima. Sportski pozdrav.